Eno je pšenica čeka. Pšenica čeka, evo vidite u pozadini, ne samo ova parcela, nego i preko puta i susedna. Za par dana počeće i žetva pšenice. Ona se nalazi u fazi pune zrelosti. Čeka se procenat vlage koji će biti odgovarajući za žetvu. To je negde od, oko 14%. I ne bi trebalo da prelazi procenat vlažnosti. Znamo da je da čuvaju naši to u ambarima. Retko ko ima dosušivače i prilagođene objekte za dugoročno čuvanje ili za čuvanje ne dovoljno sa većim procentom vlage u opće, sa starim žitima, ne govorim samo o pšenici. Obično ide ono dobar ko prolećna kiša, međutim ovo prolećna kiša je baš natopila zemlju i pšenica kao i ječam naravno prošli su kroz tu fazu. Koliko je pšenica uspela da izdrži taj napor? Ovde je uspjelo da izdrži ne samo pšenica, čak i ječam. Uvek mi svake godine imamo parcele koje su podložne stajaćom vodom, to jest kada je veća padavina ne mogu da prime toliku količinu vode, nalaze se znači u dolini ili pored takve zemljište gde je prosto propusni sloj ne dozvoljava da cirkuliše voda da se usvaja u zemljištu. Da. Tako da uzela je danak, opet kažem, na nekim parcelama, ali generalno smo zadovoljni i mi poljoprivredni proizvođači, jer kako je moglo da bude, dobro je. Malo pre rekao ste, pšenica je tu negde u finišu, da tako kažem. U odnosu na prošlu godinu, gde je rod, kvalitet? Procena će biti, pošto je prestala kiš i evo stekli su se uslovi da se prosuše, da se prosuši znači i parcele, da mogu teška mehanizacija da uđe uopšte na parcele. Ona je u fazi zrelosti, znači sad se samo radi o procentu vlage koji pada i ovo su povoljni uslovi za žetvu. Samim tim očekujemo da će i kvalitet i prinos biti zadovoljavajući. Šta to znači zadovoljavajući? To je kao ono dvojka, trojka, četvrka, petica. Zadovoljavajući znači da će biti prosečan prinos za Pirotski okrug koji za pšenicu iznosi oko 4-4,5 tona. Da. Za ječam isto toliko. Sve preko toga je dobro. Dobit i ćaš. 4 sa 3. Recite mi, na kojoj površini se seje u Pirotskoj kotlini, odnosno ovde kod nas? Ovde je raspoređeno tako da sva strana žita su procentalno, ne mogu da vam kažem, u hektarima su oko 9-10 hiljada hektara. Je to neki naš prosek? To je naš prosek za strana žita, ostatak ide na kukuruz i na lucerke mahom. Da. Imamo sporadične parcele, opet napominjem, sve više i više ljudi uključuju i grahoricu, i raž, i kombinaciju stočnog graška i tako dalje. Naravno, opet napominjem, to se odnosi na gazdinstva koje imaju veliki broj grla stoke na gazdinstvu i trude se da proizvode svoju hranu da ne bi kupovali i dodavali i da povećavaju proizvodnju, mislim da povećavaju svoju proizvodnju što se tiče novca, ulaganja. Mi smo tu na Krupačkom putu, kad smo dolazili, jedan kombajn ode ispred nas. Otišle. Da li to znači da su kombajni krenuli? Kombajni su krenuli u selu Ponor gore i... Pali prvi otkos. Pali su prvi otkosi, znači to su male hektaraže, ali evo, od danas pa nadalje očekujemo žetvu i pšenice. I prvi rezultati ćemo vidjeti, opet kažem, nadamo se znači dobrom prinosu, prosečnom za naš Pirotski okrug. Naravno da imamo domaćina gde su upotrebili punu agrotehniku, zaštitu i od korova i od štetočina i bolesti i tu se očekuju malo veći prinosi od prosečnih. Ali prosek za Pirotski okrug, znači oko 4-4,5 tona je sasvim zadovoljavajući.